smo zdravi, viski je u kibli, haos je u glavi. Više malo moramo da radimo, baba! Imaš puno posla! O, zdravo! Devito, pa jesi to ti? Čoveče, skidaš i ti neka tu masku. Nego dobro je, zato sam te odmah i prepoznao. I dobro si se proslavio sa njom. Pa da, onda najbolji da je skidaš. Ovdje po Laponi svi te znaju kao čovjek sa maskom. Pa da, ej, moram ti priznati, da, zbog tebe sam počeo, baba me tera stalno da repujem i ja. O, čoveče, morat ćeš da mi držiš neke časove. Pa da, čast mi je velika da odavde iz Laponije mogu jednom poznatom srpskom reperu da čestitam novu godinu. Da, da, želim ti puno uspeha na srpskoj, a i na internacionalnoj sceni. Da, da, jedva čekamo tvoje nastupe ovdje. Pa da, a i tvoju novu pesmu, Januar. Da, da, pre svega želim ti puno zdravlja, radosti, uspeha i sreće. Pa ko zna, ako se ne vidimo sad ove, možda se vidimo samo one sljedeće. Pa dotad pozdravlja te tvoj Deda Mraz. Srećna ti nova godina. Tu malu ništa ne zanima, žurke traju danima.